Ovo je priča o jednom slonu. I to ne običnom, već jednom vrlo malom slonu po imenu Ćira, koji jedva je bio veći od nokta na očevoj nozi. Zdravo, tatice! Njegov otac Ćira prvi, najveći slon džungle, imao je ogromne kljole povijene nagore, što se među slonovima veoma cenilo. U slonovskom carstvu postoji nepisano pravilo da se nečije osobine cene prema veličini i snazi. Divno, veličanstveno! Vidi, tatice, pogledaj što ja umem. Zaista je veliko razočarenje za oca da mu sin bude tako sićušan i nejak. Tatice, vidi što ja umem. Ej, kakvo razočarenje. Mama! Ti si nekakav otac. Stidi se. Ti dubenko jedan. Kao što vidite, Ćirina majka, kao u ostalom i sve majke na svetu, uvijek je bila ponosna na svog sinčića. Ne tuguj, sine, nije sve u snazi. Jednoga dana, kad porasteš, shvatit ćeš to. Budi strpljiv. Majci zaista nije bilo lako da odgaja i tako sićušnog sina u jednoj divljoj i negostoljubivoj džungli. Zato je morala neprekidno da vodi računa o njemu. Najviše se plašila starog Širkana, lukavog tigra i njegovog pohlepnog pogleda kojim je pratio Ćiru. Celog života je priželjkivao da se dokopa ovakvog zalogaja. I konačno mu se ukazala prilika. Prva zgodna prilika. Ti krvožedni matori podlače. Eliza, pazi! Zašto ne paziš kako ideš? Ti jedna nespretna kravo. Zabranjam ti da me tako nazivaš. Osim toga, šta se mene tiče to tvoje delište? Ti treba da paziš na njega, ne ja. Ćiro! Ćiro! O, Ćiro, zašto mi stalno stvaraš neprilike?
znam gde bih mogla da ga tražim. Teško. Glaja, Čiro. Čiro! Čiro! O, jadno ti sam ja. Čiro! Čiro, koliko sam ti puta rekla da ne lunjaš samu naokolo? Da se nisi makao odavde. Samo mi stvaraš neprilike. Morat ćeš već jednom da se urazumiš. Čiri je dosadilo da se prema njemu ophode kao prema nekoj bebi. Imao je već 9 godina. U stvari imaće ih za 8 mjeseci. I tada će biti sposoban da se samo sebi stara. Za roditelje okolinu on je jedan veliki teret, velika briga. A zna on šta će da uradi da bi ih toga lišio. Pobeći će, iskoristit će prvu priliku zgodni i pobeći će. Nikada se neću više vratiti, nikada više. Ti proždrljivi stvore, proklet da si! Eto, to je bio kraj starog Širkana. I nikoga posle ovoga nije više video. Ali ne znači da je to bio kraj i Čirinim nevoljama. Ni u kom slučaju. Prema nepisanom zakonu slonova, napustiti krdo znači najteži prestup. I prestupnik biva ponižen i kažnjen. Jer on je izdajnik. Iznevro je zakon slonovskog carstva. Ali što je najgore, obrukao je svog velikog oca.
miš! Bežite svi prema reci! Miš! Sirina majka je bila tako preplašena da je prvi put u životu zaboravila na svog sina. Mali Čira je morao sam da se suoči sa jednim od najvećih užasa. Neshvatljivo. Ništa ne razumem. Tako ogromnija paše sedmogodišnjog. Hej, šta je to? U čemu je stvar, Burazeru? Uplašio si se, a? Nisam se uplašio. Ma nemoj. A zašto bih se uplašio kad sam toliko veliki kao ti? Nema to veze, Mališa, ja sam miš. Da ti slon. Ili bar ličiš na slona. Imaš surlu. Klepave uši. Vraćaš u zadnjicu. Slušaj me dobro, mali. Pružit ću ti šansu da pobegneš i da se spasiš. Brojet ću do 3, a onda, ako se ne izgubiš, raskomadat ću te. Počinjem. 1. Bolje bi ti bilo da mnogo ne oklevaš. 2. Poslednji put te upozoravam. 3. Dobro, sam si tako hteo. Sad ćeš dobiti. Sad si gotov. U pravom smislu će nastradati. Da daš. Hej! Ti mali pametnjakoviću. Pa ovo je upravo žalostno. Pokazat ću ja tebi. Pa nemoj, prestani! A znači tako, Mališa, predaješ se? Ne predajem se, nikada se neću predati, nikad! Važi, onda ćemo nastaviti. Ej, ne puštaj me! Ti si moj prijatelj, stari. Prijatelju, predajem se. U redu, ajde, pobedio si. U redu. Zbog njegovog izuzetnog junaštva Čir je naglo porastao ugled među slonovima. Dobio je počasno mesto na glavi svoga oca, a i majčinim brigama bio je kraj. Sada se celo krdo slonova sa ponosom starao o svom malom, hrabrom Čiri. Ne bi ga dali ni za šta na svetu.